su prilike, poštovani gledaoci, kada novinar urednik bude u prilici da ugosti svog kolegu ili bukvalno svoje kolege. Ja sam danas u toj prilici, televizija 3M je domaćin kolegama iz televizije Ljig i ovo je lepa prilika i zgoda da popričam sa kolegom Miroslavom Žakulom. Miroslav Žakula je direktor televizije Ljig, nećemo pričati o istorijatu, davno je televizija Ljig počela sa radom, bilo i nekih pauza, ali ono što je najvažnije, televizija Ljig ponovo radi i evo da se zahvalim što ste došli da prvo se upoznate sa radom televizije 3M, a i da ovako označimo i ozvaničimo saradnju. Miroslave, dobrodošli. Hvala vam, bolje vas našao. Znate šta, ja uvijek kad dođem na UB, meni je mnogo lepo, baš imam dosta i prijatelja i nekako mi je UB stvarno drag grad još od mladosti. Hvala za ovo grad, obično mi kažemo Ubljani i Tamnavci da je ovo varoš koja ima svoju dušu, a tek kad pređe u grad onda će to možda malo izgubiti, ali možda smo malo veći od Ljiga, pa Ljižani tamo. Veći ste, duplo veći, najmanje za duplo. Ljig, da se nalažemo, ima negdje oko 3-3,5 hiljada stanovnika, ja sam čuo da vi imate negdje oko 7, baš u naseljenom mestu, ne znam da je tačan podatak. Možda malo i više. Eto, znači, sigurno dobro. Jeste. Novinari istu patnju pate, iste teme, jel tako? Apsolutno. Prosto istražuju i nameće se sve isto. Šta je aktuelno trenutno u Ljigu? Šta je aktuelno? Koji suda? Veliki problem. Nezaposlenost. Nova vlast koja je došla, pokušala, stvarno pokušala da oživi neke stvari. Počela je neka nova fabrika konfekcije. Pokušava se da opet proradi ugostiteljstvo koje je, nažalost, već nekih 7-8 meseci uopšte ne radi, ni hotel, ni motel. Ljig je bio čudan u tome. Međutim, vidjet ćemo šta će biti. Turizam je, čini mi se. Da, da, turizam, imamo lekovitu vodu. Da se ne lažemo, ta banja Ljig, to je veoma slična voda kao i banja Vrujice. Mislim, tu smo na 7 km, tako da ima stvarno lekovitih svojstava. I sve su to, Miroslave, zanimljive teme i za, jel tako, vas kao novinare, istraživače i novinare koji pokrivate dnevno. Najžalostnije što imamo mi mnogo tema, ali sve te teme su veoma, u 80% slučajeva, veoma teške i moramo reći, ljude brine velike brige zbog nezaposlenosti, zbog malih plata i oni što rade, teško prežive. I omladina je, znate sami, veliki broj odlazi u inostranstvo ko može, naravno što je hit Rusija, verujem da i ovde na Ubu, tako. Ovde još nije zapažen taj trend, možda će se doseliti. Nekako ovde povrtarstvo i poljoprivreda je jedna od najvažnijih izrazi, to je zapravo opština u poljoprivredni kraj i verovatno oni koji nemaju mogućnost da dođu do državnog posla ili nekog drugog u privredi, odu na svoje imanje, pa na taj način uhlebe i sebe i svoju porodicu, što opet ne znači da ovo što ste rekli. Ali, da se vratimo na kratko na televiziju, rekli ste teške teme. Otkud to za novinare, to nije baš svojstveno, nema teške teme? Nema teške teme, nego mnogo mi je lepše kada pravimo neke lepe priče, kada vesele, onda se osjećamo stvarno izuzetno. To nam se događa, mnogo koristimo priče sa mladima, hvala Bogu, uvek ti neki naši novi klinci i klinceze, kako ja to volim da kažem, ipak imaju svoj duh i oni imaju svoju mladost i mi smo vrlo često sa njima. To nam daje jednu posebnu snagu i želju i volju da radimo. Već starije generacije i srednje generacije već prično su izgubili tu neku energiju. Nažalost, mislim, pričamo ono kako jeste. Da. S obzirom na dugo iskustvo koje imate u novinarstvu, gde vam je politika tu, gde je privreda, kako ste osmislili programsku šemu? Zapravo, hoću da podvučem paralelu, da vidimo koliko smo slični.
Apsolutno. Ponedeljak nam je najviše predviđen za sport. Pošto mi imamo, iako smo malo mesto, malo varošice, kako vi kažete, imamo superligaše u odbojci, devojke su nam u drugoj ligi, tako da nam je odbojka pre svega prioritet broj jedan, jer su to te devojčice i ti momci zaslužili. Pored toga imamo i fudbal, šah, karate, znači ponedeljak i jedan sportski dan. Normalno i nameću se one teme koje svako imaju. Utorkom je ono što je najvažnije što se dešava u samoj opštini, obično neka politička, ekonomska tema. Sredom smo upravo napravili priču sa našim klincima i klincezama, znači posete zabavište u osnovnoj školi, srednjoj školi i svim tim pridružnim odelenjima, pa mi to menjamo. Četvrtak je određen za poljoprivredu. Petkom su obično te naše priče, ljudi naše kraja, i to je život koji su veoma interesantni i izuzetno gledane. Ostavit ćemo neki par emisije da vidite kako to izgleda. Svakako. To su priče običnim malim ljudima. Ja uvijek to kažem da svaki čovek može po njemu da se napravi film ili da se napiše roman, samo ako mi novinari imamo snage, volje, želje i sposobnosti da izvučemo iz tih ljudi ono najlepše i najvažnije. Eto, to je u principu, a subotom i nedeljom je reprizni program. Tako da, mada i subotom i nedeljom mi nismo slobodni, opet snimaju se najviše tih sportskih utakmica, koncerata i tako. Tako da, sa ovom mojom ekipom od nas petoro, prilično smo aktivni i radimo svaki dan. Da se još jednom kolega Žakula vratimo na onu vašu konstataciju teške teme. Koliko vam politički ambijent nameće prosto, jer kad ste to rekli, rekli ste iz duše. Znači da je to tako. Da li imate saradnju sa aktualnom vlašću, jer oni su izvor svakako informacija i tema, onih i dnevno aktualnih i životnih. Apsolutno, nema tu šta se beži. Mislim, jednostavno, najveći deo finansiranja ide upravo iz naše opštine. A šta reći? Pa politika je deo naših života. Politika je u jednom ovom kratkom periodu bila i moj život. Neke 3 godine sam se stvarno aktivno bavio politikom i sad ću vam otkriti jedno... Nije bar najuputnije da novinar... Ne, otvoreno ću da vam kažem, tad se nisam bavio novinarstvom i da mi je to najgori deo života. Ali međutim, ako radite profesionalno ovaj posao, mora da se radi i to. Tako da nema beže. Jednostavno, mada, iskreno rečeno, situacija kad nalaže, kada su naročito neki novi izbori, kada počinje ta predizborna kampanja, to je strašno. Realno, da bi mogao da prespavam tih 3-4 meseca ili da odem negdje daleko. S obzirom da novinari ne mogu da pobegnu nigde od aktualne situacije, nikako, to nije prepoznato. Ne, ali ovo je iskreno, mislim, pričam, verujem da ja sam ovo shvatio kao naše jedno ćaskanje uz kamere. Jeste prosto da gledalcima i televizije Ljig i televizije 3M nagovestimo tu našu buduću saradnju. Svakako teme koje obrađuje urednički tim televizije 3M, nadamo se da će biti zanimljive i za vaše gledalce. Ovde se dosta radi, upravo smo prokomentarisali teme iz poljoprivrede, jednom nedeljno, ako nekad same se nametnu, onda bude i više puta, agrosignali, dovodimo najupućenije ljude iz oblasti poljoprivrede i ono što je najaktuelnije, imamo divnu saradnju sa
poljoprivredno-stručnom službom Valjevo, ovde sa ruralnim fondom, pretpostavljam da je to tako i u Ljigu, i sve ono što je najzanimljivije mi to uz goste obrađujemo i nudimo gledalcima. Evo, odmah da vam kažem da ćete četvrtkom biti sigurno na našoj televiziji, da ćemo sa zadovoljstvom prihvatiti materijal, baš upravo jer sam mi rekao da četvrtkom ide program što se tiče poljoprivrede. Naravno, i politika je neizbežna, to smo zajednički prokomentarisali, a verujem s obzirom na gledanost da i to i gledaoce interesuju u velikoj meri. Televizija 3M se od samog osnivanja, a u dogovoru smo rekli da i to otkrijemo 21. oktobra 2011. godine, zvanično je počela sa radom, a gledocima moramo da objasnimo saradnja sa televizijom Ljig i sa gospodinom Miroslavom Žakulom traje, boga mi, da kažemo i više decenija, jer medij gde sam ja radila, Radio Valjevo, je prilično u značajnoj meri se oslanjao na informacije iz Ljiga, baš iz vaše medijske kuće. Mi smo se poznali po glasu prvo. Jasno, kao i mene Valjevci što prepoznaju po glasu. Evo, nužda je htela, pa sada smo u prilici da se vidimo. Evo, da kažemo i za Milicu. Milice, koliko ste dugo radili? Pre svega u Radio Valjevo, tako? U Radio Valjevo pune 24 godine, jednu godinu u televiziji Valjevo. Nažalost, televizija Valjevo nije uspela u tom privatizacionom procesu. Raskinuta je privatizacija, ugovor o kupoprodaji i onda smo svi ostali... Koliko je bilo radnika? 16 radnika u televiziji, ja sam naknadno došla posle razlaza u Radio Valjevu i tu je došlo do reorganizacije. Od 27 zaposlenih moglo je da ostane samo 8 i ja to često govorim, ne baš često javno, ali sada sam u prilici da u takvim situacijama ljudi prosto zaborave na ono sve ljudsko. Svi koji nisu bili iz Valjeva, prosto im je stavljeno do znanja da ne mogu zadržati radno mesto. Kolega Mijo Stojkanović, on je iz Bajine Bašte, ja sam bila Ubljanka i mi smo prosto morali da tražimo neki novi posao. Šta smo drugo mogli nego da se vratimo svom poslu, informisanju. Mijo Stojkanović je pokrenuo novine Valjevska iskra, nažalost posle godinu dana nije mogao da se bavi, privremeno ih je ugasio, a ja sam počela sa televizijom 3M i evo, nadam se da idem ka vrhu, a ne ka nekoj nameri da stanem. Evo, pitali ste me, a recite mi, kako funkcioniše 3M? Rekli ste 2011. Na šta ste dali akcenat, u stvari koliko imamo sličnosti što se tiče teme? Kada neko toliko dugo vremena provede u informisanju, ja prosto ništa drugo nisam videla sem informisanja. Znači, informisanje je oblast broj 1. Od 7 sati ujutro ja pišem najaktuelne vesti i dnevno aktuelne i iz ostalih sredina, što pretpostavljam da će interesovati i što interesuje gledalište. Zabavni karakter, ono što su mi preporučile moje kolege iz televizije Valjevo, nažalost rekli smo kakvu su sudbinu doživjeli, ali svejedno, to mi je bilo dragoceno iskustvo. Filmovi, muzika, primerena i ovdašnjem građaninu i gledaocu, i dnevno informisanje od 17 sati, sve što se dnevno dogodi, nešto što ja sama istražim i sve te emisije, samo da se nadovežem, pored agrosignala, tema iz poljoprivrede, ja sam od samog početka, u stvari preuzela sam one emisije koje sam bila autor u televiziji Valjevo, Argument Plus, čak sam i Špicu prenela, jer ja sam vlasnik i autor. To je emisija koja se bavi i političkim i privrednim temama. Najdraže mi je kada sam u prilici da ugostim više sagovornika pa da ukrste argumente, ali
dešava se da to baš i nije lako, sami znate. Otvoreno o svemu je emisija koja isto tako uz goste koji dolaze iz svih oblasti, svih sfera življenja, bez zadrške pričamo o svemu najaktuelnijem i zaista nemam problema ni da obezbedim goste, ni da otvoreno pričamo sve što je zanimljivo iz njihovih uglova. I od nedavno sam krenula sa emisijom Reč odbornika. U prvom izdanju ja ću to rado dati da pogledaju i Ljižani sa donedavnim direktorom Direkcije za uređenje i izgradnju UBA. On je sada na nekoj drugoj funkciji. Blagoje Conić je i predsjednik opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije i odbornik, šef odborničkog kluba. Bili su 4 godine vlast, sada su opozicija i to je svakako zanimljivo da otvorimo i da pričamo o svemu o čemu smo pričali, a već od ove nedelje i u narednim mesecima dovodit ću goste isto tako iz odborničkih klupa. Evo, videli smo neke vaše emisije na vašem profilu, da stvarno su dobro, nema šta. Kad se kolege hvale, onda... Pa dobro, evo ja sam zamislio tu našu priču kao jednu iskrenu, opuštenu priču i stvarno jeste tako, stvarno se lepo osjećam ovde kod vas u studiju. Verujem da kada ste se vratili iz Valjeva, kada ste došli u svoje rodno mesto, da vam nije bilo to teško? Ja samo moram da objasnim, naravno da nije, ja nikada nisam UB ni zaboravila, moje prvo radno mesto je bilo novinar-dopisnik, dopisnik sa UBA i ja moram da onako otkrijem kad sam konkurisala i to je bilo daleke 87. Prvo što su mi rekli da dobro zaoštrim olovku jer treba baš iz Tamnave, tako da sam ja i po opisu posla sve događaje pratila iz opštine UB, svako jutro se javljala u 9 sati, kasnije se to pomerilo u 10 i u 4 sata dnevnik. Znači nije bio ni jedan dnevnik da nije bilo priloga ili rubrike reportaže iz Tamnave. Naravno, kako to biva u društvu, svašta se izdešavalo, izborne i krizne godine su dolazile i onda su mene zadužili da radim u redakciji. Uređivala sam dnevnik, emisiju za poljoprivrednike i zajedno sa kolegom Mijom Stojkanovićem bez anestezije koja je išla svake subote. Tako da je naišao period kada ja nisam u onoj meri pratila događaje na UB-u. Bilo je možda, bio je malo UB zapostavljeniji, ali svakako ja sam uvek ovde i svaku sednicu. Tako da ono što ste me pitali, nije to bilo ni lako ni teško, prosto ja sam poznavala prilike, živala sa ovim prilikama, samo taj neki nezgodni period kada je nastupio u televiziji, kada je Agencija za privatizaciju doskočila tom vlasniku koji nije hteo da poštuje svoje obaveze i kada je raskinula privatizaciju, onda smo se našli u tom nekom vakumu, nismo znali gde ćemo i šta ćemo i onda sam ja krenula sa televizijom. Evo, Milice, sad ćemo vam otkriti malo tajnu za vas i za vaše gledalce. Mi smo pričali na tu temu. Postoji mogućnost da Mionica dobije svoju lokalnu televiziju. Mionica je jedina koja ima frekvenciju, nažalost, 2008. Sve druge, sem Valjeva i Mionice, druge sredine i drugi gradovi nisu. Mionica pokušava, verujem, da, ovo to će uraditi. I čuo sam, mada, to sam čuo lično od ljudi koji žele da otvore, koji su bili kod nas, pitali me sad za neke savete, i što se tiče Lajkovca, znam da i oni hoće. I mislim da je to budućnost kompletne ove priče, zašto? Eto, nas ima petoro ljudi koji to rade, znači, verovatno, ta neka regionalna priča, više neće postojati neka televizija sa 20, 30, 50 ljudi, da je to preživo. Preživelo, da će i ne samo RTS, nego i sve te prema nama velike televizije morate da napravi jednu transformaciju. Evo kad smo bili sad poslednji put u Bosni, preko turističke organizacije sam išao,
jedan momak i jedan dečko, imali su lepu kameru. I bilo je tu još neki 7-8 televizije. I posle su uzeli intervju od mene, ja sam pitao, momci, za koga vi radite? Kaže, mi radimo za njihovu bosansku, za federaciju. I oni su mi rekli, večeras na televiziji, oko 15 do 8 bit će ovaj prilog. I bio je prilog nekih minuta. Znači, oni su došli, samo kamerman i novinar. A ja mogu da zamislim, znate sami, kad dođe RTS, to po dva kombija, po 20 ljudi, to je već prevazmisleno. I to nema više ko to da plati. Da, ali s obzirom na medijsku strategiju, znamo i sami, da. Miroslave, da se država povlači iz vlasništva, iz medija. Naravno, regionalni centri, tu smo, naravno, ništa nećemo propustiti. Sudbina morat ćemo medija... da radimo zajedno, i hteli ne hteli, mislim, to je iskrena činjenica. Ali dobro, o tom potom, hvala Bogu, mi ćemo imati već, mi nećemo morati, mi ćemo to za zadovoljstvom raditi, to je sigurno. Da. Mada, što kažu, ne znam ko je izneo te podatak, od 500 zakona koji su doneti u poslednjih 6 godina, znate koliko se promenio? 12. Mislim, tako da, kompletno ova priča. Ko zna šta će da bude. Nažalost, živimo u takvoj zemlji. Tako da... Tu su novinari, mi ćemo sve pratiti. Apsolutno, pa pratimo. I obelodanjivati. Apsolutno, apsolutno. Eto, meni stvarno... Ko će kome da se zahvali? Miroslave, hvala puno. Hvala i vama, Milice. Sledeći put ćemo napraviti sličnu priču, ali kod mene u Ljigu. Kod nas u Ljigu. Dogovoreno.